Dobar dan i dobrodošli na konferenciju povodom utakmice 20. kola Jelene Super lige između Vojvodine i Partizana koja se igra sutra u sredu 24. marta u 15 časova. Nešto više o očekivanjima na utakmici reći će nam šef stručnog štaba gospodin Milan Đuričić. Izvolite. Hvala. Igramo sutra utakmicu sa Partizanom. Znate da je u Novom Sadu kad je Vojvodine Partizan uvek praznik, naravno da očekujemo od naših tima da pruži svoj maksimum i da u jednoj otvorenoj i fair i korektnoj igri pokušamo da pobedimo ovu utakmicu. Lično mislim da je Partizan trenutno kao tim najkompaktniji u zemlji, bez obzira što nije prvi. Igraju najduže zajedno, imaju najveći fond igrača, ali to ne menja činjenicu da mi želimo da pobedimo i da ćemo sve učiniti da pobedimo ovu utakmicu. Hvala. Također, mi smo sebe doveli u jednu situaciju gde nas očekuju dve jako teške utakmice, a jednostavno smo u takvoj poziciji da moramo da tražimo bodove u ovoj prvoj utakmici, pa poslije onoj drugoj koja nas očekuje, da je jako teške. I siguran sam da smo toga svesni, svako od nas, i da jednostavno moramo dati 150% mogućnosti svojih da bi utakmicu sutra pobedili. Siguran sam da kao što mi želimo pobedu, tako želi i Partizan, i očekujem jednu dobru utakmicu i da bude što više publike na stadionu i ovom prilikom bih pozvao ljubitelje fudbala na ovom Sadu da dođe da nam pomognu. I jako smo ne par navrata razočarali njihovo poverenje, ali jednostavno njihova podrška nam znači i ja bih bio najsretniji kada bi sutra ostvario pobedu, a stadion bio pun.